učimo povrće sa zečicom Muffin. Zdravo, Muffin! Kakvo divno i sveže povrće imaš ovde na svojoj tezgi. Da li sve ovo gajiš na svojoj farmi? Dođi, pokaži nam sve svoje korpe. Nežna zelena salata. Sveža šargarepa. Jesu li to brokule? A pored njega je karfiol. O, imaš i krompir. I luk, naravno. Smijem li da pitam, da li možda imaš tikvice? I slatki plavi patliđan. Vidim da imaš i male zelene krastavce. I sočne paradajze. Bravo, Muffin! Sa svim ovim povrćem napravit ćemo svežu, ukusnu i hranljivu salatu. Zbogom!